Svake sezone desi se suša. Nekada traje mesec dana, nekada 2 meseca. Pa je tako recimo prošle godine trajala 2 meseca, ali je krenula od sredine jula. Tada su biljke bile već velike, imale su čvrst koren i mogle su da izdrže. To se drastično nije odrazilo na plodonošenje. Ali ove sezone suša je počela u junu. I ako me neko pita kada ne želim sušu, ne želim je u junu, jer suša u junu se drastično odražava na naše prinose. Biljke su male, nemaju čvrst koren, neke smo skoro presadili i zato je važno da u ovoj epizodi pričamo o tome šta je neophodno preduzeti kako bi naša sezona mogla da bude puna prinosa, bez obzira što je suša krenula prerano, tačnije u junu. I znam da ćete sada da kažete da imate dovoljno vode za zalivanje i da ćete zalivanjem da spasite svoju sezonu, ali to nije tačno. Prvo, kiša nije neutralna tečnost, ona u sebi sadrži azot i fosfor, tako da hrani naše biljke. Drugo, mikrobiološka aktivnost našeg tla zavisi od zalivanja, pa nije isto tako kada biljku zalivate u koren i kada zalivate samo svoje gredice u odnosu na to da se zalija čitava površina gde se nalazi vaša bašta. Tako da zalivanje može donekle da pomogne da biljke izdrže, ali takođe ne može da spasi naše prinose. S obzirom da ovo nije moja prva suša u junu, naučila sam da se sa tim borim. Tako da ćemo u ovoj epizodi da pričamo o režimu zalivanja, o zbijanju redova, zapravo filtriranju koje biljke morate više, koje manje da zalijete, koje su prioritetnije, zatim posebnom obliku malčiranja, posebnom režimu setve i sadnje, jer to se svakako mora promeniti, i načinu ishrane biljaka, jer vi biljke sada morate posebno da hranite kako bi što pre razvile jak koren. I na taj način možete da spasite prinos. Kada je u pitanju zalivanje, prvo ću da razbijem sve zablude o zalivanju. Zapravo, kada sam počela da se bavim baštovanstvom, i meni su govorili da ne smem da zalivam u toku dana, ne smem da zalivam kada je toplo, zaliva se isključivo noću ili rano ujutru. Ne smem da zalivam vodom iz česme, bunarskom vodom. Zapravo, bilo je jako mnogo tih situacija koje su me saplele u baštovanstvu. Ja sam se potrudila da nekako razbijem jednu po jednu predrasudu. Oslobodite se, vi biljke možete da zalivate u bilo koje doba dana. Recimo, ja sam juče kompletnu svoju baštu zalila između 12 i 14 časova kada je najjače sunce, zato što sam tada imala vremena. Zapravo, odavno već ne vodim računa o tome kada ću zalivati svoje biljke, niti čime ću zalivati svoje biljke, posebno ako uzgajate u permamodelima. Permamodeli su amortizeri svih vaših postupanja, tako da u njima se biljke osjećaju ugodno. Ništa se neće desiti ako biljke zalijete u toku dana, usred najveće žege, a naročito ukoliko imate puževe, poželjno je da ih zalivate isključivo u toku dana. Takođe ću sada razbiti još jednu zabludu. Biljke ne smete da zalivate preko lista, to vas zaista ograničava. Biljke možete da zalivate preko lista bez ikakve smetnje. Recimo, vrlo često kod najezde zlatica ili smrdibuba ja ispirem čitavu biljku zbog feromona i tu sam naučila da biljke možete bez problema da zalivate preko lista. Što znači, svi sistemi zalivanja se mogu koristiti. Olakšajte sebi. Možete da koristite prskalice koje ćete staviti, možete da koristite sistem kap po kap ili da zalivate crevom kao što to ja zalivam. Moja bašta je zaista velika, tako da ja ne mogu da postavim prskalice, takođe ne mogu da postavim sistem kap po kap, zato što zaista on ima 98 permamodela, pa to bi bio za mene veliki posao. Ovako ja crevom zalivam dozirano jednu po jednu zonu. Najčešće mi se postavlja pitanje kako se zalivaju permamodeli, jer permamodeli nekako vama stalno daju utisak da nisu dovoljno zaliveni zato što je u pitanju seno. Verujte mi da jesu. Permamodeli su dozatori vode. I ukoliko nešto može da vam pomogne sada, kada je u pitanju suša u junu, mogu da vam pomognu permamodeli, jer u njima se biljke osjećaju ugodnije. I samo to tkivo permamodela, zato što su direktni komposteri, čuva u sebi vlagu i dozira je biljkama po potrebi. Zapravo, zvanično, permamodele u, da kažem, mirnodopsko vreme, kada nije suša, zalivate jednom nedeljno obilno. Na pitanje šta je to obilno, pa dovoljno je da na metar dužni
saspete 10 litara vode. Kada kažem metar dužni, misli se na neku školsku širinu 1,20 m. Ali šta se dešava sada kada imamo visoke temperature? Zapravo najveći problem što smo mi imali niske temperature u maju. Došlo je do pada temperature, čak i mraz, i onda je naglo došlo do skoka temperature. Biljke prosto nisu adaptirane na te uslove. Sada je jako važno da vam pokažem kako ja zapravo zalivam svoje permamodele u junu. Sve ove biljke su još uvek male, paprike su skoro presađene, boranije skoro posejane, sve ove modele smo zajedno radili. Prema tome, zahtevaju poseban ritam, odnosno režim zalivanja sada kada imamo sušu u junu. Zapravo ja njih zalivam u potpunosti jednom nedeljno, dakle kao što sam malo pre rekla, čitav permamodel jednom nedeljno, jer su permamodeli direktni komposteri. Dakle, ako želite da kompostirate nešto, bez vode nećete moći da kompostirate, jer to je osnovni element za uspešno kompostiranje. Prema tome, vi ste obavezni da čitav permamodel zalijete jednom nedeljno. Ali usred nedelje uđem i direktno u baštu i direktno u koren zalijem te biljke koje su osetljivije, koje su slabije, kao što je recimo paprike koje su skoro posejane, posađene, boranije koje su skoro posejane, jer njima je opet potrebna malo veća količina vode kako bi razvile malo dublji koren. Jednom nedeljno im nije dovoljno na ovako visokim temperaturama. Naprimjer, ova paprika je već stabilna, vidite, počinje da cveta i nju mogu da zalijem obilno jednom nedeljno. Ali ova boranija pored, ona je posejana pre 10 dana. U toku nedelje uđem u baštu i dodam, odnosno dodatno zalijem u koren ovako male biljke. Isti je slučaj sa ovakvim boranijama koje su posejane pre 7 dana, koje tek niču. Kao što vidite, pristup ne može da bude isti, zato što je ovde jako bitno da doziramo svoj odnos prema biljkama. Ukoliko previše zalivamo biljke, mi ćemo ih razmaziti. Ukoliko premalo zalivamo biljke, neće razviti dobar koren. Prema tome, neka vam ovo bude parametar. Biljka koja je čvrsta, koja se primila, jednom nedeljno obilno je sasvim dovoljno da zalijete. Na taj način dozirate vodu i dajete je onim biljkama kojima je neophodna u ovoj fazi vegetacije. A tu ste vi postavili pitanje kojim je to biljkama neophodna velika količina vode, odnosno zalivanja. I tu dolazimo do one tačke da ja sortiram zalivanje po prioritetu. Imamo epizodu koje biljke dobro podnose sušu, ali kada sam rekla da sortiram biljke po prioritetu kada je u pitanju zalivanje, nisam mislila na to. Mislila sam na rano prolećnu i kasno prolećnu zonu. Rano prolećna zona trenutno pati. Naglo su skočile temperature, grašak još uvek nismo obrali, bob razvija tek svoje mahune i razvija svoja zrna, krompir, kao što vidite, prilično pati. Pa hajde da vidimo kako tim kulturama možemo da pomognemo. Sve ostale kulture su tek, da kažem, u povoju, iako su ovisnici o vodi. Ali ove kulture sada imaju nagli skok temperature i verujte mi da će se to potpuno odraziti i na njihov izgled i na njihovo plodonošenje. Kad god imam višak vode, obavezno zalivam bob. To se nekada desi jednom u 4 dana. Zato što se njemu pune mahune, a još uvek cveta. Sada ću odraditi dekapitaciju ovih vrhova i u pitanju je rano prolećna zona koja jako teško podnosi ove visoke temperature. Ne samo što se može odraziti na količinu plodova, već može potpuno da uništi biljku. Ja znam da svim biljkama treba voda kada je suša, ali ako morate da birate, onda obavezno zalivajte krompir, jer u ovoj fazi u junu, kada se razvijaju plodovi unutar naših permamodela ili ako je u pitanju sistem na travi ili sama zemlja, krompiru je neophodna velika količina vode zato što pripada rano proleće, odnosno kasno prolećnoj zoni. Sada ću odgovoriti na vaše najčešće pitanje zašto naglo krompir počinje da žuti, pa onda imate onako žute listove odozdo, menja svoju boju, nema onu tamno zelenu boju kao što je imao do sada. Pa upravo zbog ovoga došlo je do naglog skoka temperature. Krompir je prošao svašta u ovoj sezoni. Imali smo jako dugo niske temperature, pa smo imali u maju mraz. Nakon toga je došlo do naglog skoka temperature. Biljkama je bilo potrebno 15 dana da odreaguju na to. Znate, biljke ne reaguju odmah sutradan, reaguju postepeno. Tako da to što se menja list na krompiru je samo odraz suše.
tada je potrebno da ga dohranite, tekuće biljno đubrivo na bazi azota ili kalijuma, šta god imate od tih tekućih biljnih đubriva, mada ću ja pričati o ishrani nešto kasnije, koja je elementarna za kompletnu ovu epizodu, i samo pojačajte zalivanje. Jednako će se desiti i na boranijama. Boranije odbacuju donje listove. Kada je suša, nemojte da vas to brine, ona mora da odbaci svoj višak. Biljke se na sušu reaguju, odnosno protiv suše bore se svojim mehanizmima. Jedan od njih jeste upravo odbacivanje viškova listova. Obilno je neophodno zalivati grašak, možete ga zalivati 2 puta nedeljno. Ja ga zalivam 2 puta nedeljno zato što on sada puni svoje mahune. U pitanju je jedan od poslednjih turnusa graška, tako da on sada kasni. I kao što vidite, on nije promenio boju. Stalno mi slikate neki grašak koji je požuteo, dolazi do paljenja lišća odozdo. Ovaj moj grašak ni u jednom segmentu nije promenio boju, zato što ga redovno zalivam. Posejan je u piljevini i posejan je jako gusto. Kada se grašak gusto poseje, on je sposoban da izdrži i ovakve ekstremne promene. Ovaj grašak je uskoro za berbu i onda ću naravno imati olakšavajuću okolnost u bašti. Vodu ću moći da usmerim na recimo niske boranije i pasulje. I naravno obavezno lukove. Lukovi se još uvek glaviče, još uvek razvijaju svoje glavice. Recimo ovaj beli luk još uvek nije spreman za vađenje. Kao što vidite, nije došao do 5. lista i razvija dalje svoju glavicu. Za njih je neophodno obezbediti veliku količinu vode. Sada ćete vidjeti i crni luk. Takođe, crni luk, naročito crni luk koji je u ovoj fazi rasta, on je tek počeo da formira svoju veliku glavicu, sada je neophodno da ga obilno zalivate. Dakle, ja usmeravam prioritetno vodu. Ako nemam puno vremena, nemam puno vode, znam čemu moram prioritetno da dam veliku količinu vode. U pitanju su ove kulture koje sam nabrojala. Neću tu zaboraviti ni kupusarice. Kupusarice jednostavno ne podnose ove visoke temperature, ali evo, one se nalaze odmah pored ovih lukova. Kada zalivam lukove, fajtam kupusarice, jer kupusaricama je potrebno fajtanje. Na taj način, prskajući odozgo, ja sperem feromone kupusnih stenica i obezbeđujem upravo tu vlagu oko lista koja im je neophodna. Ali sve ovo zajedno ne bi puno pomoglo da nisam odradila malčiranje. Šta je zapravo malčiranje? Malčiranje je zagrtanje ili nadogradnja ovih kultura svežim otkozom ili senom. Najvažnija je stvar da znate kada ćete da malčirate svoje biljke. Na taj način vi čuvate vlagu. Kada zalijete svoje permamodele, oni su vlažni, ali ako odozgo stavite još jedan sloj sena, ta vlaga u permamodelima se čuva. Pa prema tome, kada je u pitanju krompir smo zagrnuli 3 puta. Zagrnuli smo ga na vreme. I sada kada zalivate krompir, kompletna ta trava ili seno koja se nalazi u podnožju krompira će biti dozator vode. Kada posejemo biljke, ostavljamo otvoreno gnezdo. Gnezdo zalivamo rasprskavajućim mlazom. Kada biljke ovako niknu, pustimo ih da dođu do ove faze i samo oko njih navučemo seno. Jako je važno da zatvorite tunele i gnezda, zato što će se oni sušiti. Jer vidite, ovo sada izgleda suvo odozgo, ali kada stavim prst unutra, to je sve potpuno vlažno, zato što sam ja sinoć ovo zalivala. Da bi se sačuvala ta vlaga, jako je važno da navučete seno, može čak i u ovoj fazi, i na taj način će biljke biti zaštićene i od jakog sunca i sačuvat će se vlaga. Vidite, ove boranije imaju jako dobru boju. Prvo, posejane su u hladu, što je jako bitno, jer to su kulture koje vole hlad. Drugo, malčirane su odmah u onoj fazi kada su nikle i stalno im dodajem malč. Kada zalijem kompletan permamodel, ja onda samo uđem i dodajem malč oko ovih biljaka. Na taj način se zaista na njih ne odražava suša. Suša u junu je vanredno stanje, elementarna nepogoda veća nego suša u julu i avgustu. I ja sam naučila da tada menjam režim setve i sadnje i zbijam redove. Šta konkretno znači zbijati redove? Pa evo upravo ovo. Imam spremne permamodele koji stoje prazne. Ja ih neću posejati sada, zato što ne mogu da izdržim, odnosno količina vode koju imam
ne može da izdrži potrebe biljaka koje su već posađene ili posejane. Prema tome, ja ću ovo ostaviti za jesenju zonu. Bez obzira što sam imala plan da ovde ubacujem dalje presadu, da radim direktnu setvu, to se neće desiti. Jer je najvažnija stvar da vrlo realno sagledate svoju sezonu, sagledate ostale biljke i količinu vode koju imate. Kao što sam rekla, voda nije dovoljna da biljke izdrže, a vi ne smete sebe da iscrpljujete svim ostalim tehnikama koje sam ovde iznela. Takođe ću vam dati sledeći savet. Možete još uvek da postavite svoju baštu, recimo ako prvi put ovo gledate i želite u junu da pokrenete svoju baštu. Time će se baviti naredna epizoda koja će izaći u četvrtak, ali je važno da znate da sada izbacite sadnice. Nemojte uopšte da ubacujete sadnice, zato što se sadnice jako teško primaju. Ukoliko morate da ubacite svoje sadnice, potrebno da ih noću, odnosno potpuno predveče kada se ohladi kompletna atmosfera, ubacite i sutradan se potrudite da ih zalijete makar 3 puta u toku dana. Onda o njima morate da brinete čak i nekoliko puta da ih zalijete u toku nedelje. Narednih dana obavezno zalivanje i svi vi koji ste vikimbaštovani ne možete da presadite recimo kulture u nedelju i da odete da vas nema 5 dana. Nećete zateći svoje sadnice. Ukoliko već morate da ih presađujete, neka to bude recimo u petak ako ste došli na svoje imanje da možete 3 dana da ih zalivate. Zato svima savetujem da trenutno radite direktnu setvu. Mnogo toga se može uzgojiti iz direktne setve i najvažnija stvar da sva ta gnezda pre setve jako dobro rasladite pre nego što ubacite seme. Sad ste mogli da vidite da sam ja prošle nedelje radila direktnu setvu i da su se kulture održale i naravno dalje će plodonositi. I ono što je možda najvažnije ovde, kako da pomognemo svojim biljkama da izađu iz stresa, potreban je poseban režim ishrane. Sada ću vam nabrojati najjednostavnije i najefikasnije, ujedno i najjeftinija hraniva ili preparate za vaše biljke kako bi one što pre razvile jak koren. Zapravo, cilj ovog načina ishrane jeste da im pomogne da izdrže sušu, da razviju jak koren i da biljke i pored suše imaju dobre prinose. Moja čarobna formula za sušu: šećer, pepeo, kvasac. Kvasac sadrži fosfor, kalijum, magnezijum, natrijum, kalcijum. Reguliše razmenu materija u ćelijama, povećava stepen zakorenjivanja, povećava otpornost na sušu i usporava propadanje biljaka. Nemojte da pravite preparate. Dovoljno je samo da neki kvasac kome je istekao rok iskoristite tako što ćete samo posuti oko biljaka. Samo napravite krug, ovako kao što sam ja uzela prstohvat, i pospete oko biljaka, ali neposredno pre zalivanja. I to je sasvim dovoljno. Ja recimo svaki put kada zalivam menjam različita hraniva, jednom koristim kvasac, jednom pepeo, sledeći put upotrebim šećer. Šećer povećava mikrobiološku aktivnost, ukorenjivanje biljaka, bujanje listova i bolju transpiraciju i bolju upotrebu minerala iz resursa, pa tako obezbeđuje da biljke iskoriste azot i fosfor iz resursa koje se stavili na permamodele. Šećer sprečava opadanje cvetova kod biljaka u stresu jer cvetovi opadaju kada nema dovoljno fosfora. A takođe saharoza je odlična hrana za mikroorganizme i oni omogućavaju bolju iskorištenost azota. Šećer koristite na isti način kao kvasac, nema rastvaranja, nema nosanja kanti, ja lično nemam vremena za to, ja samo posipam šećer oko korena biljke pre zalivanja. Kao što sam rekla, smenjujem ove preparate i evo recimo ova gredica. Pogledajte kako ima taman list, u pitanju je setva tikvice, boranije i kukuruza na travi, ali zaista redovno im sipam šećer i šećer pojačava mikrobiološku aktivnost kompletnog sistema i pogledajte kako je taman list na svim ovim kulturama, kao da se oko njih ne dešava suša. Pepeo sadrži kalcijum, kalijum, magnezijum, reguliše pH tako što snižava kiselost, recimo odnos MPK u pepelu je 0:1:3, utiče na stabilnost vodenog režima, jača bujno tkivo i jača otpornost biljaka na sušu. Pepeo možete da stavite svim biljkama. Znam da postoje biljke koje ne vole baš pepeo, kao što su patliđan, krompir i paradajz, ali kada imamo ovakvu elementarnu nepogodu kao što je suša u junu,
Svim biljkama je neophodan pepeo, samo ćete ga posipati oko korena, ovako kao prstohvat, pre zalivanja i vidjet ćete da će biljke nekako vrlo brzo da pokažu da ih se ova suša i ne tiče baš puno. I ova epizoda je gotova. Potrudili smo se da ove informacije dođu pravovremeno do vas, zato što sam ja jako zabrinuta zbog suše u junu i volela bi da svi nekako izdržimo ovu elementarnu nepogodu, pa primenite neki od ovih saveta i verujte mi da ćemo doći do dobrih prinosa na kraju sezone. Takođe ću vas podsjetiti da je izašao naš edukativni paket koji u sebi sadrži 2 brošure, a jedna je od semena do ploda koja ima kalendare za sve klimatske zone i za čitavu godinu. Na taj način nećete propustiti niti jedan signal za setvu i sadnju. Imaćete puno preseda, nećete praviti kardinalne greške u svojoj bašti, a druga brošura je 250 recepata kozmetike iz vlastite bašte. Tu je 90% autorskih recepata koje ne možete nigde da vidite osim na tom mestu. I takođe 4 predavanja koje vas vode u postavku vaše bašte. I to od samog početka, od momenta kada se nađete na ledini gde želite da postavite svoju baštu, pa do vlastitih plodova od kojih ćete kasnije da pravite tu gore pomenutu kozmetiku. Zašto vam ovo govorim? Zato što je paket u ovom trenutku kada ovo gledate, odnosno kada je epizoda izašla, dostupan za prodaju ili je u prodaji još samo 18 dana.